Dobar dan, dame i gospodo novinari. Dobrodošli na redovnu konferenciju za medije Demokratske stranke. Tema današnje konferencije je aktuelni problem u preduzećima u restrukturiranju. Predstavit će vam se Milivoje Jevremović, koordinator Resorsnog odbora za privredu i ekonomiju. Hvala. Dobar dan. Želeo bih pre svega da vas pozdravim u ime Gradskog odbora Demokratske stranke, vernicima i da poželim srećnu današnju slavu, a onima koji idu na slavu da se lepo provedu u krugu najbližih. Ove nedelje ponovo smo svedoci protesta radnika 14. oktobra. Želim da vas podsjetim da radnici 14. oktobra nisu primili 13 plata. Pored toga, njima i dalje nisu overene zdravstvene knjižice, kako za radnike, tako i za članove njihovih porodica. Duguje se prevoz, bolovanje i sve one naknade koje po zakonu pripadaju. Demokratska stranka i Gradski odbor podržavaju proteste radnika 14. oktobra i žele aktivno da se uključe u rešavanje njihovih problema. Danas situaciju u 14. oktobru i svim ostalim preduzećima u restrukturiranju je znatno teža nego pre 5. maja kada su bili opšti izbori. Pre 5 meseci odborničke grupe su se dogovorile i u Skupštini grada je doneta odluka sa šefovima odborničkih grupa da se održi javna rasprava i skupštinska rasprava o stanju u javnim preduzećima i uopšte u javnom sektoru. Tekuća vlast na čijem čelu se nalazi SNS to odbija, jednostavno oni ne žele da čuju istinu. Na taj način oni preuzimaju odgovornost za sve ono što se dešava u gradu. Ministar privrede Saša Radulović zajedno sa gradonačelnikom je na sastancima koji su vođeni sa sindikatima u 14. oktobru obećao radnicima 14. oktobra minimalac, odnosno minimalnu isplatu i najkasnija isplata bi bila 15. novembar. Međutim, od toga očigledno da nema ništa. Jednostavno, prvo, obećanje nije ispunjeno, drugo, sva obećanja su takva da se obmanu radnici, da se umiri štrajk, da se vrate u prazne praktično hale gde nemaju posla. Druga neka ideja je bila i predložena od strane ministra za privredu Saše Radulovića da 14. oktobar uvede socijalni program i primeni 300, otpremnina bi bila 300 eura po godini staža. Mislim, nije ni čudo kada ministar ovo predlaže iz jednog prostog razloga, on je poznat kao stečajni upravnik, u isto vreme je u prethodnoj vlasti po 30 i više stečaja vodio. Šta znači isplata otpremnine? Znači, bukvalno da treba 14. oktobar da stavi katanac. Ja shvatam da je preduzeće restrukturirano, da postoji svuda višak radne snage, međutim ne mogu da shvatim da svi i oni koji su potrebni preduzeću i oni koji nisu potrebni preduzeću pod istim uslovima dobiju otpremninu. Sama vlada nema jasan stav. Koliko smo mi videli, glavni oslonac i glavna politika vlade je ukidanje prvo subvencija za razvoj privrede, druga stvar je masovni stečajevi i masovna otpremnina.
Aleksandar Vučić, prvi potpredsednik vlade, je takođe ima neke druge ideje. On želi da oživi proizvodnju, što je opet u suprotnosti sa stavovima Ministarstva industrije. To je jasno, znači, da ne samo ovde, bilo gde, znači, videli smo šta se desilo u Župi, ljudi su uzeli masovno socijalni program i praktično bilo kakva proizvodnja sa preostalim radnicima ne može da se organizuje. Nije samo 14. oktobar i Župa, tu je još i fabrika ulja, jednostavno ne postoji ideja i ne postoji konsenzus u vladajućoj partiji da se na neki način, znači uz podsticaje i uz pomoć države sve oživi. Država je jednostavno preuzela ulogu i poslodavca, ona to, kad je u pitanju industrija, to ne želi da radi. Ona više voli da se bavi problemima javnih preduzeća. To je fina ovako baza za finansiranje političkih partija, posebno partija na vlasti. Logično je sada svi da se zapitamo šta je sa predizbornim obećanjima SNS. To je logično. Logično je da se zapitamo dokle će SNS da obećava, bukvalno da gasi požar i vatru, tamo gde su štrajkovi i protesti, a jednostavno on je u takvoj situaciji da može, prvo, država ko država, da pomogne ljudima, niko ne traži subvencije za plate, svima je potreban posao, jer ti ljudi koji rade u tim firmama, oni su sposobni da i zarade. Međutim, sve, znači, svi javni radovi kompletno, sve aktivnosti gde je država investitor, sve ono na što ona može da utiče, treba, znači, da se stvarno domaćinski ponaša, da se stavi u ulogu poslodavca, jednostavno da omogući, a država ima svoje mehanizme i da ljudima pre svega obezbedi posao, jer niko ne očekuje milostinju, jednostavno to su ljudi sposobni i oni jednostavno, najveći problem je manjak posla, a niko ne očekuje i svako je pametan da ne može večito da traje, da dobije samo platu. Ja ne bih više stvarno želeo da ništa više pričam. Ako imate pitanje, vi izvolite ovdje.